Dobrodošli na Aleksandar Tomić Alt kanal. Vozimo kamion, veliki rezervoar od Kigman do Flex Staffa. Vozimo pod pratnju. Pretplatite se na kanal, udarite like, komentarišite, uključite sve notifikacije da bi znali kad izlazi sljedeći klip. Vozimo iznajemljeni kamion, jer nam taj odgovara trenutno jer sam rešio da vozim specijalni teret. A pravi naš kamion je u Las Vegasu.
cilja imamo još 73 milje, što je sat i 35 minuta. Još 36 milje i 51 minut do cilja.